Zdravo dragi prijatelji, dobrodošli na moj kanal. Ovaj video posvećen je svima onima koji imaju sunce, podznak mesec u znaku jarca. Naravno i svima onima koji imaju nekog dragog jarca u svom životu i prosto žele da saznaju šta će se to događati sa jarčevima u mesecu aprilu. Ja ću tokom ovog čitanja koristiti ovaj orakl, dakle jedan jedini špil, i koristit ću tehniku keltskog krsta. Naravno imajte na umu, čitanje je generalno, dakle ne može sada baš sve u potpunosti odgovarati vašoj situaciji, s tim što je naravno meni uvek drago da kada pogledam eto u vašim komentarima da eto vam se moja čitanja sviđaju, da odgovaraju vašoj situaciji i tako dalje, zaista mi to puno znači. Hajde, mi ćemo krenuti ovako. I sada prvi put se pojavljuje ova karta deteta u izvlačenju i karta konja. Dakle, imamo nove energije ovde. Hajde sada da krenemo. Što se vas tiče, postoji neka želja, postoji nešto što zaista onako priželjkujete, volite da se ostvari, nešto na čemu radite već neko vreme, nešto što se eventualno već duže vremena ne ostvaruje. Ja ovdje vidim da će ta želja i dalje biti u vašem srcu, da ćete i dalje raditi na tome i samo nastavite, zaista velik put ste prešli, jedan dug put ste prešli, samo nastavite jer je ovo dobar znak. Inače, evo, ova karta nosi i naziv mog kanala i uvijek mi je drago kad je vidim, jer pazite, kad tad će vaš trud i vaše čekanje biti nagrađeno. Naročito sa ovom kornjačicom koja tako napreduje polako, ali sigurno ka svojim ciljevima. I definitivno te vaši ciljevi i želje će vas voditi i tokom ovog meseca. Bićete naročito pametni, naročito promoćurni. Zmija uopšte nije loša karta u ovom špilu. Vrlo ćete dobro primećivati detalji. Na osnovu tih detalja vi ćete donositi zaključke, znati šta ti ljudi misle, kakva je situacija i tako dalje. Što se vas tiče, nekada neke situacije će od vas zahtevati zaista da se ponašate pomalo i lukavo, ali pre svega da iskoristite vašu pamet, jer vam je to najbolje oruđe u svakom slučaju, ali naročito tokom meseca aprila će vam biti korisno i eto, uz pomoć pameti, zdravog razuma i neke prisebnosti, ponekada i hladnoće, uspjećete da izbegnete neke situacije koje bi bile loše po vas. I sada, u prošlosti, zaista ste vi neki veliki radnik. Samo da vidim. Da, definitivno, radili ste na nečemu i dalje radite i nastavit ćete da radite. Da li ste napravili neke planove u vezi karijere, novca, da li je došlo do neke promjene ili želite da se neka promjena desi. U svakom slučaju vi znate da vredite, što je sjajno, i također znate da možete i lep novac vi u vašem životu zaraditi. Zaista tako nastavite, jer vidim da ta želja za zarađivanjem novca će biti itekako prisutna kod vas. Sada, što se prilika tiče, nove stvari dolaze u vaš život. Nove prilike, eventualno što se tiče posla, zarađivanja novca, novi ljudi. Ukoliko želite da upoznate neke zanimljive ljude, ne mora se sada raditi samo o partnerima, to mogu biti prijatelji i tako dalje. Iskoristite mesec april do maksimuma. Nove, lepe stvari vas čekaju u ovom mesecu. Naravno, vi morate nešto učiniti povodom toga, naročito imajući u vidu ovu kartu konja koja se nalazi ovde. Naravno, nekima od vas, vaša deca će biti velika preokupacija ukoliko ih imate, ili unučići. Ovde bi se radilo o manjoj deci. Eto, deci možda do 14-15 godina. Sada, što se dece također tiče, možda eto, neki od vas će začeti neku bebu ili će neka beba doći ili u porodicu ili u okruženje. Znači, zato postoji mogućnost.
Bićete naročito snažni i jaki tokom ovog meseca. Kada treba nešto da se reši, to ćete rešiti i nećete sada previše razmišljati o tome, već ćete prosto krenuti u akciju. Mnogi od vas, na primjer, će odlučiti da se bave sportom. Oni koji se već bave sportom zaista će se posvetiti tome. Eto, možda i neki sportisti ovo gledaju, ali ćete imati i zavidne, onako fizički ćete se osjećati dobro. Naravno, kada govorimo o zdravlju, ova karta govori da što se zdravlja tiče, stvari bi trebalo da budu u redu ili da se poboljšaju. Sada, što se vas tiče, obratite pažnju. Obratite pažnju tokom ovog meseca kome verujete. Ovdje se može desiti da vas neko razočara, možete se desiti da se osjećate kao da vam je neko zario nož u leđa i da, naravno, mislim, to osjećanje izdaje je možda jedno od najgorih osjećanja ovdje, ali mnogi od vas, na primjer, i dalje razmišljaju o nečemu što se ranije dogodilo, o nekim lošim stvarima koje su se dogodile, o nekim, izdajima, prevarama. Ukoliko vam je neko učinio nešto loše, moguće je da će vam to malo predstavljati problem, da ćete razmišljati o tome, ali u svakom slučaju ova karta vas poziva na oprez tokom ovog meseca. Što se drugih ljudi tiče, u ovom periodu vaša porodica će vam biti naročito značajna. Dakle, vaša porodica, uža ili šira porodica, kao i oni prijatelji, svi oni dragi ljudi koje vi smatrate vašom porodicom. Sada sve zavisi, na primjer, ukoliko, na primjer, živite u malom gradu ili selu, ti ljudi će se nekako stalno motati oko vas koji žive tu. Konstantno ćete viđati jedne ili iste ljude. Sada, ukoliko živite u nekom većem gradu ili ukoliko živite u inostranstvu, volećete, na primjer, da ili provedete malo vremena sa ljudima iz vašeg kraja ukoliko niste odatle. Dakle, ukoliko niste iz tog velikog grada ili ukoliko niste rođeni u inostranstvu. Nekako ćete tražiti da napravite to svoje malo pleme i da drage ljude držite uz sebe. Ja mogu reći da generalno gledano oni ljudi koji se već nalaze u vašem životu i za koje ste sigurni da vas vole i da to lepo funkcioniše, da će to nastaviti lepo da funkcioniše. Sada malo ćete, hajde tako da kažem, konstantno i stalno, mnogo ćete razmišljati o razrješenju nekog problema, o razrješenju neke situacije. To je nešto što će vas vući napred. Neki od vas, na primjer, žele da kupe kuću, da obezbede sebe, kupe stan, možda je to vaša želja da radite na tome ili se nadate tome, ali definitivno ćete želeti da sve stvari koje postoje u vašem životu vi kontrolišete i da svi problemi koji postoje u vašem životu budu rešeni odjednom. Sada, naravno, zato je potrebno vremena, ali mogu da kažem da ćete neke stvari uspeti da rešite tokom ovog perioda. I ovdje imamo kartu pustinje. Opet kažem, nije loša karta kada govorimo o ovom špilu. Ono što ćete pre svega tražiti tokom ovog perioda i ono što će vam biti izuzetno bitno jeste vaš unutrašnji mir. Dakle, vaš mir u vašoj porodici. Gledat ćete ponekada da se pomalo i izolujete. Nećete baš onako juriti stalno da budete sa ljudima ili da na taj način bežite od nekih svojih problema i tekako ćete voleti da ostanete sami ili sa vašom porodicom, da razmislite o nekim stvarima. Može se desiti da neki od vas, na primjer, ili otputuju negdje gdje je priroda ili uživaju u prirodi, ali ćete definitivno želeti po svaku cenu da sačuvate vaš unutrašnji mir. Eto. To bi bilo to što se ovog čitanja tiče. Ja se nadam da je odgovaralo, nadam se da vam se svidjelo. Hvala vam u svakom slučaju. Ja vas puno pozdravljam i eto, nadam se da se vidimo uskoro. Hvala još jednom i doviđenja. Ćao!